Voz Soko je izuzetno brz, udoban i moderan. Zapravo toliko moderan da možete da napunite svoj telefon i povežete laptop na Wi-Fi. Ali pošto vožnja traje samo pola sata, mogli biste malo da skratite taj mail. Pripremite se za najmodernije iskustvo putovanja. Novi Sad-Beograd za svega 30 minuta. Srbija Voz na brzom koloseku.